Astro alarm za period od 16. do 29. februara. Pre nego što pređemo na današnji video, molimo vas da kliknete na like jer time pomažete naš rad i činite da nas vidi još više ljudi. Takođe, ukoliko se još uvek niste prijavili na naš kanal, kliknite na subscribe i zvonce kako biste uvek prvi dobili obaveštenja o novim objavama. Hvala, a sada da pređemo na video. Period od 16. do 29. februara donosi značajne planetarne promene koje će svakako uticati kako na globalnom, tako i na ličnom nivou svakoga od nas. Sunce i Mars ulaze u nova sazvežđa, dok će Merkur, nažalost, krenuti retrogradno. Ali krenimo redom. Sunce 19. februara iz znaka Vodolije ulazi u znak Riba i označava period vladavine ovog zodijačkog znaka. Ovaj tranzit Sunca takođe označava i poslednju fazu zime, što znači da će nas za 30 dana obradovati početak tako dugo očekivanog proleća. Ribe su u centru pažnje tokom ovog perioda, energija treba da je na zavidnom nivou i svakako će pripadnici ovog znaka proslaviti svoj rođendan tokom narednih dana, a tim naših astrologa vam tim povodom želi puno zdravlja, uspeha i sreće. Jedna ne tako lepa vest za vas je da će, nažalost, Merkur svoje retrogradno kretanje već od 17. februara započeti upravo u vašem znaku. Zbog toga morate biti oprezni i nemojte dozvoliti da vas ova energija sputava i pokušajte da se oslonite upravo na energiju Sunca i tako sledite svoje želje i ambicije. Energija retrogradnog Merkura u vašem znaku u prvi plan može doneti neke porodične ili bračne probleme kojima se sada, hteli vi to ili ne, morate pozabaviti. Sunce je u sekstilu sa Marsom od 20. do 29. februara, donoseći potrebnu energiju za obavljanje svakodnevnih poslovnih aktivnosti. Ovo će svakako u najvećoj meri osetiti Ribe, Vage i Blizanci. Usmerite se na svoje poslovne ambicije jer se veoma dobri rezultati naziru, a sve to kao rezultat vaših ličnih aktivnosti. Obzirom da će Sunce istovremeno biti u sekstilu sa Uranom, iznenađenja na ljubavnom planu očekuju rođene u znaku Škorpije. U svakom slučaju, spoj ove dve povoljne energije obećava uspeh i dobre prilike na globalnom nivou, pa svi vi koji imate određene želje i ambicije, bez oklevanja krenite u njihovu realizaciju. Pored svega toga, nikako ne smemo zaboraviti uticaj retrogradnog Merkura tokom čitavog ovog perioda i generalno sledi savet koji je svima nama već dobro poznat. Oprez u transportu, oprez sa dokumentima, obratite pažnju na svaki dokument pre nego što na isti stavite svoj potpis. Kupovina električnih uređaja nije ono što vam savjetujemo tokom perioda retrogradnog Merkura. Ove energije svakako utiču na globalnom nivou, a posebnu pažnju na sve navedeno treba da obrate osobe rođene u znaku Raka, Jarca i Ovna, kao i Riba, u čijem znaku se i nalazi ovaj Merkur. Za trenutak ćemo se vratiti Suncu u znaku Riba, koje nas polako upozorava da sledi period buđenja i da je ovo faza u kojoj svi treba da napravimo jasne i definisane planove za naredni period. Već navedeni sekstil Sunca i Urana doprineće rađanju dobrih ideja koje sada treba razmotriti i tako se spremiti za period koji sledi. Merkur će u periodu od 15. do 20. formirati konjunkciju sa Neptunom, ali se tu već nazire njegova retrogradna energija. Neki poslovi neće biti jasno definisani ili nešto prosto nećete moći da privedete kraju, što se u najvećoj meri odnosi na rođene u znaku Blizanaca. Bićete prinuđeni da neke odluke preispitate ili da u poslednjem trenutku menjate svoje planove, a koji su u vezi sa poslom. Vage se u tom smislu mogu suočiti sa administrativnim problemima, a rođeni u znaku Jarca treba posebnu pažnju da obrate na lična dokumenta. Retrogradni Merkur, rođene u znaku Vodolije, može sputavati u ostvarenju na ljubavnom planu, a da bi to prevazišli, potrebno je da rešite ili definišete neki odnos iz prošlosti koji vas uporno prati. Venera i dalje plovi kroz sazvežđe Ovna, spremna da učini gotovo sve da bude primećena i da osvaja srca suprotnog pola. Ova energija će svakako uticati na sve nas, što
što znači da su ljubavna iskustva u periodu od 16. do 29. februara veoma izvesna. Malo je verovatno da ćete se ostvariti kroz neku istinsku i stabilnu ljubavnu vezu, ali i zanimljive avanture su svakako moguće, u čemu treba da uživate koliko god možete, naravno ako ste slobodni. Znak koji ipak ima dobre predispozicije za emotivno ostvarenje u ovom periodu je Strelac. Od 23. do 29. februara Venera će formirati kvadrat sa Jupiterom. Njene želje i apetiti na polju ljubavi rastu i može biti sklona da preteruje, da želi mnogo više nego što je to u datom trenutku moguće, pa se može dogoditi da se mnogi znakovi na kraju ovog perioda emotivno razočaraju. Budite umereni i pokušajte da definišete svoje potrebe, ali i svoje osjećanja, posebno ako već imate partnera. Poseban oprez za device i ovnove. Mars već 17. februara napušta znak Strelca i ulazi u znak Jarca, gde će i ostati tokom čitavog perioda koji analiziramo. Mars u Jarcu dobija na ozbiljnosti, spreman je da uspori i ne reaguje instinktivno. Ovo je velika prednost za sve poslovne poduhvate, jer kada se spoje energija, volja i ambicija Marsa sa istrajnošću, upornošću i strpljenjem koje posjeduje Jarac, rezultati mogu biti na veoma zavidnom nivou. Ovo se prvenstveno može odraziti na poslovnu sferu rođenih u znaku Ovna i Raka. Pored toga, tu je i trigon Marsa sa Uranom od 18. do 25. februara, što daje jedan poseban ton poslovnim aktivnostima na globalnom nivou. Novine, promene i sjajne ideje obeležit će poslovnu sferu mnogih znakova zodijaka. Jedina energija koja nas tokom perioda od 16. do 29. februara sputava jeste energija retrogradnog Merkura. Obzirom da je Merkur često retrogradan, na neki način smo i navikli na tu energiju, što znači da svakako možemo pronaći način da to prevaziđemo i sa druge strane iskoristimo sve one pozitivne energije koje nas očekuju. Savjet je da svakako, gde god da krenete u ovom periodu, proverite ispravnost vašeg vozila i krenete nešto ranije, jer su gužve na putu ono sa čime se svakako možemo suočiti pod uticajem retro Merkura. Period koji sledi od 1. marta donosi jedan značajan aspekt koji će najveći uticaj imati na ljubavnu sferu naših života. Venera se susreće sa planetom iznenađenja, ali i promena. Nekome donosi iznenadnu ljubav, nekome želju za promenom i oslobađanjem, zbog čega će neke ljubavne veze biti ugrožene. Ko će poželeti da se ostvari kroz neku novu ljubavnu vezu, ko će iznenada upoznati zanimljivu osobu, a ko biti u iskušenju da započne zabranjenu ljubavnu vezu, ostaje da vidimo u sledećoj Astro Alarm epizodi. Do tada, naši astrolozi su tu, vama na usluzi. Na kraju, ako to još niste učinili, molimo vas da kliknete na like ispod videa jer na taj način pomažete rad našeg kanala. Ako kojim slučajem još uvek niste prijavljeni na naš kanal, kliknite na subscribe i zvonce kako biste uvek prvi dobili obaveštenja o novim objavama. Hvala i vidimo se uskoro!